Slay. Naravno, čestitala sam joj, velika stvar, postati majka, dobiti bebicu. Ono što mogu da kažem je da najlakše je suditi, niko od nas nema prava da sudi i istina uvek zavisi od onog mesta sa kog posmatrate, zar ne? Tako da ja bih Milici savjetovala da se bavi bebicom, da gleda u tu novu ljubav, da se posveti prvim danima, prvim nedeljama majčinstva, a u životu sve dođe na svoje, samo treba malo vremena više da prođe, pa kad se okneš kažeš i ta epizoda je prošla. Pa šta ako je dobila dete sa muškarcem? Dobila je dete, rodila je sebi dete, taj muškarac je znao šta radi, nije mali. Ja je čestitam i mnogo mi je drago zbog nje, na kraju krajeva ona je već u godinama kada je morala da razmišlja o tome ozbiljno, da nije rodila, pitanje šta bi kasnije bilo, tako da mi je drago što ima sina, kako god, ona ima svog sina i neka uživa, ja je čestitam. Što se tiče Milice Todorović, Mica naša podrška apsolutno, ljudi da se smire i da gledaju svoja dvorišta i to sam rekla, ponovit ću, nije mi teško, da. A pogotovo što niko ne zna šta je istina i sama devojka rekla da kada se oporavi i kada prođe neko vreme da će se oglasiti, tako da... A i ne mora. Pa i ne mora, ali samo rekla da hoće, ali prosto ljudi već nagađaju i izmišljaju razne priče, niko ne zna šta je to istina. Napad, kao napad, to uvek misle da smeš da radiš to javnoj osobi, da je razapinješ bez ikakvog dokaza, tako da u ostalom svakako ne podržam to i želela bih da joj ovim putem ponovo čestitam, iako smo se čule i sve, i da čestitam i da kažem samo da uživa u meračnosti. U najlepšim danima. Ljudi, pa ostavite žena miru. Pre svega, to nije radosna vest da je dobila zlatno dete, što je to i vreme sad nekako za nju i da je dobila sina. Eto sad privatan život, šta je, ko, s kim, to me apsolutno ne interesuje. Već sam je čestitala, tako da jednostavno neka uživa sa svojim detetom sada. To su najlepši trenuci da bi se toliko blatilo. Tako da nema potrebe, mislim. Eto, Bože moj, ne ulazim dalje, ne znam.